Nedelja. Jedna mladost, jedan svijet nade. Ja sam bila potpuno zadivljena, nisam mnogo ni shvatala o čemu ona to peva. Queen je bila prva grupa koja me oduševila. Sama nešto da sednem za klavir i da sviram i da pevam u kući, nažalost, retko, stvarno. Za razliku od nje, ja i ko ne sam muzičar, ja volim kad svi zaspe da uzmem jednu lepu i mekanu gitaru. O pesmama koje vole i zašto, o muzici i glumi, pričaju Kristina i Vladan Savić. Tri note u novom terminu, nedelja, 18 časova, RTV 1.